pravila način upravljanja otpadom koji je prihvatila Evropska unija. Šta znači zelena nedelja Evropske unije? Zelena nedelja Evropske unije znači da mi kao lokalne zajednice i u celini kao Republika Srbija promovišemo jedinstveni način upravljanja otpadom, poštujući hijerarhiju upravljanja otpadom sa ciljem da najmanju količinu otpada deponujemo Republike Srbije iz razloga, a to potkrepljujemo činjenicom da programe i obaveze i zbog toga mnogi, ne mi, nego mnogi iz Ministarstva Evropske unije